Ovdje je sve tako divno, isplanirano, pod konac. To me izluđuje. Potreban mi je Brazil, uzbuđenje. Nikad tamo nisam bio, al ću jednom otići. Pustolovina i opasnost, ljubav sa nepoznatom. Želim da doživim iznenađenje. Danas sunce sija, a najavili su sneg. Mnogo je lepšte ne znati ništa, jer mene održava nepoznavanje onog što me čeka. Želim da doživim iznenađenje. O, zar nije divno kad nestane teret sudbine? Svet nije vredan, ti si bezvredan, kad se odjednom u tvom tanjiru nađe velika kost. Seti sve dole čine polovna kola i barke za samce, raspršeni snovi i predržni boli. Ali nije još kraj za ovu lutalicu. Ja ne volim da kradem i ne prihvatam ovu zgodu. Za neki sekund ona će uvideti i bit će nam predivno. I onda i bit će. Želiš da krasniš? Vidjet ćeš. Šta ga kriješ iza leđa? Biće Čali mi namije sad. iznenađenja. Nećeš moći da se vratiš.